Vladu pre 15 meseci. Nijedna putarska firma nije bila pozitivna. Građevinarstvo u haosu, u stečaju. Sad je krenulo samo putara na Koridoru 11, evo sad sa ovim zadnjim projektom biće preko 5.000, a biće ako Bog da u ovoj godini 10.000. Zato Aleksandar Vučić 16. marta, lista broj 1, to je jedina šansa za Srbiju. Dileme nema. Tajkuni ne mogu više formirati vladu. Živela Srbija, živela Aranđelo. Da bi Srbija krenula napred, neophodne su korenite promene. Promene u načinu razmišljanja, ponašanja, odnosu prema radu, prema državi. Menjajući sebe, doprinećemo promenama u celom društvu. Na čelu promena je čovek koji svojom energijom, posvećenošću i vrednoćom daje primer svima nama. Njegov primer nas obavezuje da svakoga dana moramo da radimo još bolje, još više. On nam daje snagu, vraća nam veru u bolje dane, veru u budućnost. On ima apsolutno poverenje Srpske napredne stranke. Njemu građani Srbije veruju. Pogledajmo film o gospodinu Aleksandru Vučiću. Mnogima deluje da je Srbiju nemoguće pokrenuti, da su naši problemi nerešivi, a potencijali slabi. Ja mislim drugačije. Aleksandar Vučić je postavio sebi za cilj izgradnju moderne i uređene Srbije. Svestan potrebe za promišljenim i hrabrim potezima, napravio je ključne korake u smeru izgradnje stabilne ekonomije i otvaranja prema svetu. Beskompromisna borba protiv korupcije i kriminala i uspostavljanje pravne države prioritet su za Aleksandra Vučića. Pokušavamo da sprovedemo u delo nultu toleranciju prema korupciji i organizovanom kriminalu u našoj zemlji. I za to je bila važna politička volja. Hrabro je pristupio rešavanju kosovskog pitanja, doprineo uspostavljanju dijaloga sa Prištinom i potpisivanju Briselskog sporazuma. Svojom posvećenošću i odgovornošću izborio se da Srbija otpočne pristupne pregovore sa Evropskom unijom. Srbija je na današnji dan pokazala da niko ne može da je zaustavi u modernizaciji. Srbija je na današnji dan pokazala da niko ne može da je zaustavi u reformama i da Srbija ide napred. Pored gorućih problema, sve vreme najvažniji zadatak za Aleksandra Vučića jeste rešavanje možda najkomplikovanijih problema. Spasavanje urušene ekonomije, stotine sastanaka sa investitorima širom sveta, pregovori sa vladama prijateljskih zemalja, ima za cilj privlačenje stranih investicija i obezbeđenje posla za građane. Za kratko vreme realizovani su i započeti značajni projekti. Strateško partnerstvo sa Etihadom u kompaniji Er Srbija. Početak izgradnje gasovoda Južni tok u saradnji sa Ruskom federacijom. Fabrika čipova, fabrika aviodelova, najavljen dolazak Boša i Mercedesa. Вы знаете, я думаю, что сейчас самое главное восстановить полноценное сотрудничество между Россией и Сербией во всех сферах. Речь идет и о Южном потоке, и о проекте НИС, и о многих других проектах, которые сейчас уже не на бумаге, а в реальности начинают реализовываться. Отличие России как инвестора от наших европейских коллег стоит только в одном. У нас есть желание и есть деньги, чтобы инвестировать в Сербию. Aleksandar Vučić je pokazao šta znači biti odgovoran prema svim građanima, pogotovo onima koji su izgradili sve što danas imamo. Ja sam bio na sastanku gde je MMF tražio i rekao je ne možete smanjiti budžetski deficit ukoliko ne zahvatite penzionera. Aleksandar Vučić je rekao ne ni po cenu da vlada padne. Strani mediji aktivno prate i podržavaju rad Aleksandra Vučića, čime se u svet šalje pozitivna slika o razvoju i modernizaciji Srbije. Now, as you well know, it's very difficult when you're talking about making some of the reforms that you're facing. You having early elections, what makes you think you can succeed? We have full political stability, which is very important for our region, for Serbia itself, for our people. It provides us good chances to establish not only a rule of law, but to establish new rules for investments
for investment in Serbia. Građani prepoznaju napor Aleksandra Vučića da uzdigne i uredi Srbiju, da je promeni, da postane moderna evropska zemlja. Zato danas veruju u njega i u Srpsku naprednu stranku. Radeći zajedno, svom snagom, izgradit ćemo budućnost u koju verujemo. Svom snagom u reforme. Srpska napredna stranka. Od prvog dana posvećen je Srpskoj naprednoj stranci i politici koja će omogućiti bolji život građana Srbije. On probleme rešava odlučno i hrabro. Njegov cilj je da se krene napred, da se ne odustaje, da se uvek govori istina, čak i kada ona politički nije popularna. I kada ga neosnovano vređaju i optužuju sa raznih strana, građani prepoznaju njegovu iskrenost, stručnost, ozbiljnost i političku zrelost. Svakim danom njegova snaga je sve jača, jer je podrška građana sve veća. Njegova energija i mudrost pokrenuli su Srbiju. Građani su danas svesni da nisu svi političari isti. Postoji neko ko se bori za istinu, za pravdu, za bolji život građana. Dame i gospodo, pozdravimo predsjednika Srpske napredne stranke, gospodina Aleksandra Vučića. Dame i gospodo, dragi prijatelji, hvala vam što ste u ovolikom broju napunili ovu prelepu halu u Aranđelovcu. Hoću da se zahvalim ljudima u Topoli, gde je, Boga mi, više od 1.500 ljudi po kiši i stajalo i čekalo i odslušalo sve što smo imali da im kažemo. Hoću da se zahvalim svim ljudima u Srbiji koji trpeljivo slušaju sve uvrede na naš račun, ali strpljivo čekaju 16. mart i pobedu onih u čiji rad, posvećenost i poštenje veruju. Hvala svim ljudima koji žele da vide pristojnu, normalnu i modernu Srbiju, koji se tome raduju i koji s nestrpljenjem čekaju da pokažu kako se pobede olovkom prave, a ne ukrajinskim, bosanskim ili ne znam kakvim scenarijima kako bi to neki drugi želeli. I ti koje sam pomenuo, a koji se zalažu za sprovođenje takvih loših scenarija, scenarija nasilja, scenarija sukoba, scenarija rušenja i paljenja, za njih imam samo jednu molbu. Nemam ružne reči, nemam teške reči, nemam uvrede. Ne želim ništa loše o njima da kažem. Samo ih molim da pokažu malo više brige i ljubavi prema sopstvenoj državi. Jer sve to što bi oni spalili i srušili, ponovo će naš narod da podiže. Ne bi oni siromašili, oni bi bili još bogatiji nego što su danas, a mnogo su bogati, nego bi narod siromašio. Nama je potrebna, i to je jedan od najvažnijih delova postulata našeg plana i programa, puna politička stabilnost. Imali smo 1,5 dana punu političku stabilnost, zato smo i mogli da otvorimo borbu protiv korupcije, zato smo mogli da dobijemo datum za otpočinjanje pregovora sa Evropskom unijom, zato smo mogli da zaustavimo geometrijskom progresijom rast nezaposlenosti kakav smo imali u prethodnom periodu. Zato vas ja molim, dragi prijatelji, da šta god da bude 16. marta, mi ćemo priznati volju naroda, ni na kakvo nasilje i krvoproliće građane Srbije pozivati nećemo, jer samo mirna Srbija, samo jaka, snažna, odgovorna, ozbiljna i mudra Srbija može da bude uspešna Srbija, može da bude Srbija bogatih ljudi, ljudi koji vide budućnosti za sebe i za svoju decu. Takvu Srbiju mi hoćemo i za takvu Srbiju ćemo se svi zajedno izboriti.
Po prvi put u modernoj srpskoj istoriji uveren sam da svi vi, poštovani Aranđelovčani, poštovani Šumadinci, vidite jednu stvar, a to je da pametno i mudro izbegavamo sve zamke koje međunarodna politika pred nas postavlja, zato što nam je jedan jedini cilj. Ne da se junačimo jer znamo da je naš narod hrabar i bezbroj puta je to dokazao, već gledamo kako da izvučemo sve najbolje i sve najviše što možemo za našu zemlju, da naš narod ne strada više, već da naš narod gleda kako i na koji način možemo da radimo više, kako da zarađujemo više i kako da živimo bolje. Takvu politiku smo vodili, takvu politiku ćemo još upečatljivije i još snažnije da zastupamo u periodu pred nama. Kada smo krenuli u borbu protiv korupcije, dragi prijatelji, nama su rekli u početku, pa to je marketing, nećete smeti da idete na one koji su najopasniji, na najkrupnije ribe. Kada smo krenuli na najkrupnije ribe, rekli su, pa ne smete da dirate Galeniku, tamo su vam koalicioni partneri. Kada je država krenula na Galeniku, onda su rekli, pa dobro, to su koalicioni partneri, nećete smeti nikada da dirate nekog od naprednjaka. A kada smo pokazali da to što neko ima partijsku knjižicu Srpske napredne stranke ne znači ništa i kada su oni za koje su državni organi smatrali da su počinili krivično delo završili u zatvorima, onda više nemaju šta ni da kažu. Sad govore da svi koji su hapšeni su dobri, da svi oni koji su opljačkali državu Srbiju u stvari nisu krivi. Pa je li moguće da smo tolike pljačkaške privatizacije imali, a da niko nije kriv? I ja želim da vam obećam jednu stvar. Radili smo na 24 sporna predmeta. Radit ćemo na 1024 u svakom mestu, u svakom gradu, u svakom selu u Srbiji. Zato što ljudi moraju da znaju da se krađa, da se lopovluk, da se pljačka ne isplati. Da oni koji su opljačkali narod ne mogu da budu mirni zato što je prošla godina, 5 ili 10 od te pljačke. Taj novac, onoliko koliko je moguće, mora da bude vraćen državi, mora da bude vraćen narodu i pravda mora da bude zadovoljena. Ja vam obećavam, poštovani Aranđelovčani, jednu stvar. S istom žestinom s kojom smo se suočili sa korupcijom i kriminalom, s istom borbenošću koju smo u tu bitku ušli, ući ćemo u borbu za stvaranje novih radnih mesta, u borbu za zdraviju, bolju, čvršću, jaču i snažniju srpsku privredu. I samo takva jaka srpska privreda može da bude garant jake srpske države, može da bude garant isplate dobrih, čvrstih i stabilnih penzija. Samo takva ekonomija može da bude garant budućnosti naše dece. To ćemo da ostvarujemo na sledeći način. Mi smo već napravili nacionalni prioritetni plan koji ćemo po formiranju vlade predstaviti svim građanima. U okviru tog nacionalnog prioritetnog plana imaćemo i sektorsku politiku i politiku razvijanja onih područja koja nisu, nažalost, razvijena onako kako je to prosek Srbije ili onako kako je to iznad proseka u pojedinim gradovima i opštinama u Srbiji, zato što hoćemo da onaj koji obavlja isti posao u Beogradu u javnom sektoru i onaj koji obavlja isti taj posao u Vranju, Aranđelovcu, Pirotu ili bilo kojem drugom mestu u Srbiji dobije istu platu, a ne onaj koji u Beogradu živi da mora da ima 3 puta veću ili 3 puta više od onoga koji živi na nekom drugom mestu. I ja znam da i ovo što govorim nije uvek popularno. Dovodit ćemo investitore zato što videli ste kada sam rekao da ćemo imati najpovoljniji i najjeftiniji mogući novac od naših prijatelja iz Emirata, danima, nedeljama i mesecima su me vređali i govorili da obmanjujem javnost, da lažem. Ne znam šta nisu rekli. Juče kada smo dobili $1 milijardu na 10 godina, 10 godina glavnicu ne otplaćujemo sa samo 2% kamate, onda su rekli, pa rekao si 3, a doneo si 1.
Sad vam kažem, doneću sve te 3, iako to nije lako, za svih onih milijardi koje su uzimali po 7,5 i 8% kamate. I samo time želim da vi znate, poštovani građani Srbije, poštovani građani Aranđelovca, samo na ovoj 1 milijardi za 10 godina smo zaradili, uštedeli 300 miliona evra. Izvinite, zahvaljujući prijateljstvu, poznanstvu, dobroj diplomatiji, dobrim odnosima koje smo pravili sa nekim, poverenju, prijateljstvu i pouzdanosti, jer su naši prijatelji videli da postoje ljudi koji drže do svoje reči, koji ispunjavaju ono što kažu, koji govore ono što misle i rade ono što govore. Samo smo na osnovu toga uspeli za našu zemlju i za naše građane da uštedimo 310 miliona evra. Pa dajte vi uštedite 30.000 evra, nemojte da kradete ko što ste do sad, pa ćemo da budemo zadovoljni, a ne 300 miliona evra. Nemojte da se osvrćete na kritike. Svojevremeno je američki predsjednik Roosevelt rekao jednu izvanrednu stvar. Rekao je, znate, ti koji kritikuju nisu oni ti čija se reč računa, jer i onako ništa drugo ne rade. Oni koji rade mogu i da greše, i ja ne krijem, pogrešili smo ne jedan put, 10, 100, 1000 puta, ali smo svakoga dana. Sramota nije pasti, sramota je ne ustati. Mi smo ustajali, borili se za svoju Srbiju, borili se svim srcem i svom snagom i tako ćemo raditi i u budućnosti. I ponosan sam na činjenicu što kada ti govore o raznim scenarijima, lošim scenarijima za Srbiju, a samo jedan dan haosa vraća nas 10 godina unazad, koliko su neodgovorni ti ljudi, koliko su neodgovorni. Kada smo donosili odluku za gej paradu, ja sam tada rekao, nemam ništa zaista protiv tih ljudi, ali sam rekao, bilo je 6-6 na glasanju, trebalo je da se prelomi. Rekao sam, ljudi, a zamislite samo da nam u svet ceo odu slike razbijanja naših gradova, Beograda, stakala, glava, čega god hoćete. Pa ko će da vrati poverenje u našu zemlju? Nama treba mir, nama trebaju slike ljudi koji rade, slike ljudi koji dobro žive, slike ljudi koji se bore za svoju zemlju. To je ono što je Srbiji potrebno. I to će biti naša politika u narednom periodu. Hoćemo da uložimo taj novac, nisam rekao, koji smo dobili je gotovo po prvi put neobojen novac. Novac koji je nama dozvoljeno da trošimo kako mi hoćemo. Ničim nas nisu uslovljavali. Da vi znate, kada dobijamo kredite različite, obično se kaže ovo vam je za taj sektor, ovo smete da potrošite na to i ni nešto drugo. Ovo je ostavljeno državi Srbiji da izabere kako će da potroši. Delimično ćemo vratiti najgore kredite koje smo uzimali pre 4 godine i 5 od 7,5 do 8% kamatne stope. Delimično ćemo potrošiti na budžetski deficit koji imamo, jer i danas trošimo više nego što zarađujemo. I samo da znate jedan podatak, da biste nas možda za nijansu manje osuđivali. Mi ove godine moramo na ime dospelih kamata da platimo 1,50 milijardi evra. Samo na kamate. Ne milijardu dinara. 1,50 milijardi evra. To je ono što su nam neki ostavili, pa se pitaju, kažu, otkud skoro 2 milijarde deficita. Pa samo na kamate 1,50 milijardi evra. To Srbija treba da zna. To Srbija mora da zna. Jer mi u roku od 2 i 3 godine moramo da napravimo takvu zemlju da oni koji budu na vlasti da plaćaju ne više od 500 miliona na kamatu, da imaju zdraviji sistem, da imaju zdraviju privredu, da mogu da pomognu malim i srednjim preduzećima, da mogu da razmišljaju o napretku srpske ekonomije. A mi sada bukvalno čupamo zemlju iz blata. Uradit ćemo jednu stvar za mala i srednja preduzeća, a to je da onaj ko zaposli, ako ih imamo 100.000 koja stvarno rade,
Onaj koji zaposli jednog dodatnog radnika, samo jednog, to je 100.000 novozaposlenih ljudi, imaće mogućnost da ne plaća radne poreze i doprinose i na tog čoveka kojeg zapošljava i na još jednog radnika. Time on neće davati više novca, a država će 100.000 ljudi pomoći da budu zaposleni i to u privatnom, u snažnom sektoru, u privatnom sektoru koji zemlju vuče napred. U poljoprivredi večeras je Lazar potpisao u Abu Dabiju 100 plus 100 miliona evra. 100 miliona je za naše seljake, za naše poljoprivrednike, a 100 miliona je za navodnjavanje. I to ćemo da dajemo, samo su nam potrebni, i to odmah. Već od ponedeljka nam je taj novac na raspolaganju. Odmah idemo u navodnjavanje, da se uvećavaju prinosi. Da ako imate hektar pod jabukom, pod kajsijom ili breskvom, kad se navodnjava, neće moći da smrzne, moći ćete da orosite, ćete imati vagon i po više po hektaru, ćete imati 85-90% prve klase jabuke ili bilo kojeg drugog voća, pa će u svakom mestu ostajati nekoliko miliona evra više za trošenje. Bogatiji seljak, bogatiji domaćin, to je ono za šta već sad imamo mogućnosti što ćemo da radimo po celoj Srbiji. I najviše imamo projekata za Vojvodinu i ja zato apelujem na vas. Radite svi, dajte nam projekte, imat ćemo još novca, samo dajte da imamo gde da uložimo, jer nećemo da bacamo pare. Nema više bacanja para u bunar, nema davanja tajkunima u njihove džepove da budu bogati, a narod siromašan, nego pare zna se gde, pa da narod bude bogatiji. Dragi prijatelji, oni su govorili kako ni u šta ne veruju, kako se nikada ništa promeniti neće. A vi polako, ali sigurno vidite da mi svoje pozicije u svetu jačamo. Nikada bolje odnose nismo imali sa Ruskom federacijom, nikada u savremenoj srpskoj političkoj istoriji, nikada bolje odnose nismo imali sa Evropskom unijom. Srbija je danas poštovana, uvažena zemlja. O Srbiji se govori sa respektom. Ja vas molim, posebno vas mlađe, ako vam nije teško, otiđite na ključne, na glavne arapske sajtove i američke sajtove posle vesti današnje o milijardi najpovoljnijeg kredita mogućeg za Srbiju. Da vidite kakvim rečima se o Srbiji govori u svetu. Da vidite šta govore o značaju njenom, o reformskom kapacitetu Srbije, o mestu Srbije u Evropi i svetu i šta je to što se od Srbije očekuje u budućnosti. Pa bili biste ponosni na svoju zemlju, kao što sam ja ponosan kad vidim onih 5 Airbusova sa oznakama Air Srbije, a do juče bezmalo da nismo imali aviokompaniju. Imali smo aviokompaniju koja je imala negativni kapital od 200 miliona evra. I tome su neku zamerku našli. I neka nalaze stalno zamerku, mi ćemo još više da radimo i još bolje rezultate da postižemo. A oni neka zameraju. Rekao je Radomir je večeras rekao da ne pomislite da su izbori završeni. Nisu. Ostalo nam je 10 dana rada, 10 dana razgovora sa članovima porodica, familija, komšijama, prijateljima. I ja vas samo molim za jednu stvar koja je najvažnija. Koga god da podržavate vi ili oni koji mogu da čuju ove moje reči, bilo koju stranku da podržavaju, samo ljude molim da izađu na izbore i da glasaju. Samo glasajte, jer ako svi budu izašli da glasaju, ja sam siguran da budućnost pobeđuje prošlost. Ja sam siguran da više nikada neće moći da nas vrate u žabokrečinu i mulj iz koje pokušavamo da izađemo. I ne zaboravite, dragi prijatelji, tog 16. marta vaš glas čuje se najjače. Tad je najvažniji, najsnažniji. I mislim da sam ostao nekoliko stvari dužan, nekoliko stvari koje nismo obavili u prethodnih 1,5 dana. A to nam ostaje da rešimo i uveren sam da ćemo
u narednim nedeljama, ne mesecima, već nedeljama rešiti. Ovo prvi put pred vama večeras govorim. Koliko već godina, 4 ili 5 godina, na slobodi je narkobos Darko Šarić. Ja vas uveravam da u nedeljama koje dolaze gospodin Šarić više neće biti na slobodi. Uveravam vas takođe da iako je bilo bezbroj pokušaja